Dobrodošli u moj novi kanal. Sa nama je danas Anđela Grujičić. Zdravo, zapratite me na YouTube-u i danas sadimo Yoga challenge. Evo ovako, imamo 10 poza. Sad ću vam pokažem. To su ovih ovdje 10 poza. Evo ako, prvo pozu koju ćemo započeti se danas jeste ova ovdje. Ne znam, možemo to vedemo. Kao, vidite, ima ovo ausre. Ajde da pokušamo. Okej, okay, ovo nije toliko moguće, ja sam ovo radila. Čekaj, ajde da provjerimo, ajde provjerimo to ako nema. Sada pohadi se. Winner! Stink! Ajde, ajde. Ovo je naša pomoćica Sara. Ovo je naša pomoćica Sara, ajde, ću ne mnogo slatka. Na sluču. Moja mus, moj mali mus, ovo je Sara. Da ima koja sljedeća. Ne, idemo tako. Ovo je već malo. Nije to. Jeste ja nisam išla prve. Ova i ova. Pa nisam ni ja išla prve. I ovo su zagrevanje. Ajde ovo. Ova je sa zagrevanje, znači i ova druga je samo zagrevanje. Da, ja sam tu znači tak. Ja sam dobro. A ja sam brža. Dobro se. Dobro se. Ja morat ćemo se ispočiniti. A vidite, sad čekajte sekundu. Evo nas, došao nam je novi član Stefan. Dođi Stefan. Ovo je naš Stefan. Znači ne znam, pokazala sam vam pozu. Ne vidi se Anđela. Čekaj. Ono, čekaj za svjetlaću. Moći ja čeku. Pa nemoj svjetlaću ići gore i onda. Mijeće. Evo vidite, dobro je. On je čovjek, ajmo meni samo da se spomenete, sada pomeni kako se hrana. Skupi, moraš kako se skupiš. Nije, ti sam u kutiji. Ne, skupi, beš malo. Bešiš malo, ajde bešiš malo. Znači, i čekaj, jel to? Jes, op. Ajde, gdje. To je ovako. Sada čak ne je. Zaboravim. Jeste. Ajde, ali još možda. Ajde, jeste, dupe. Još. Ispravi noge. Ispravi noge skroz. Gore. Više. Sljedeća poza je ova. Ovo što ona si tražio. Da. On je dakle ovu pozu tražio. Ja ne znam što njemu, za šta njemu ova poza predstavlja. To je... Kineze. Ova ovdje poza, ja nemam baš dobro se klinat, zato što sam se slikala na ekran. Oće da će bude ovo dole, da će bude ovo gore. I da će baš ovo poza, ja nisam znala kako će. Čekaj, moram ovo vas odalje. Ja sam se vas pusti dole, da ja to mogu uradim. Ajde, slobodno. Mogu, pa zna. Da, brate, da. Prvi pokušaj. Ti je stvarno moj. Idemo, drugi pokušaj. Ovo tri pokušaj, ja čekaj. Drugi pokušaj. Pa ja ćemo izbati. Ali zato što ti izbaci ovo, spusti se malo. Nemam ti ja koliko znati. Winner! Ding! Ok. Sljedeća poza. Ovo je već teže. Je ova. Ako, da vidim koje. Ove sirene. Ovo je shit. Ovo nije, to što što je tamo. A ti što budeš ova dole? Jo, da vidim. Znači, gledaj, gledaj, gdje što ti je, zašto si izašla? Bolje ja da idem gore. Neee, ti si težak. Ja idem ovo gore. Ok, ali... Pomerite se. Ti moraš skroz spraviš noge. Biću balerina mila. Zato ti me ne hvataš noge. A ti se podižeš. A ti te hvala pred zvine. Diš... Ajde! Drugi pokušaj, ja idem gore. Joj. Ona kuhnula drugi pokušaj. Ja carica, majke mi. A, joj. Gdje ste? Svratili smo se. Možeš da dođeš. I uspjeli smo onu pozu. Gdje ste? Možete se pomeriti što je? Može. Može. Sljedeća poza je ova. Ubit će me zbog ove poze, ali to je ova. Jaaa! Uspjeli smo je bili. Nije to tako. Ovo ti ja da vidim. Gdje ćeš da budeš? Gori žena, normalno sve gdje ne budemo ovaj. Ajde. A sve ovaj. Ali to je ova ista. Nije ista. Jest. Ne vidim. Ne, nije, ovo je na traške. Vidiš, na traške. Aha. Ok, joj, ja sam opet sašla.
si na kola. Ja sam dole, kako peš ide? Znači ti legneš? Ja legnem, a ti ideš. Za mene ti ideš ovdje, ide ovako. Da, ovo će biti lako, kao staj. Uvijek, ti je lako ljudi, jer ovo će... Ajde, što ovo tamo ne vidiš? Ne vidiš, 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 Mama, ja majka. To ja. Uspjeli smo, joj Sara, nemoj. Mama. Čekaj da vidimo koja je sljedeća poza. Sara, nemoj. Sljedeća poza je Sara. Laj kako vam je slatka Sara i Stefa. Ovo? Evo to kak tefe. Ti se muška, ti se muška. Ovo je šrije, ja moram dole ovako. Ne znam ti ja to raditi. Ali, aj ovako, pošto mi ne znamo ni jedno drugo, ja sam drugi ovo, znači. Ovo, nije ovako da legne, ja to ne znam, ne znam i ovdje, to znam, ja njega sestra. Ovdje samo ovako da ispuži noge. Da, da zašto ne može? Da. Mi nismo toliko sposobni. Jeste, moja glava baš ispod svoje. Ja. A on, ja. Ne, Štepo. Ne, ne. Ajde, sam stav. Idi što sam više. A pijemiš mi budu među. Kineš, jel jasno? Ok, jel jasno? A jes. Premesimo i... Okej, okay, ukoliko nisam zapamtila ovo... pozu, poza je ova. Anđela, znači idemo ovako. Moramo ovako ići da bi nas to ni vidjeli. Ovako, znači... Anđela, pomeri se, brate. Pa, ne, a ti ideš u moju suprotnu stranu. Pa da, ti ideš u Avonju. Ja ne znam da se ti se ne vidiš. Jesi kao da ne znam. Ali, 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 evo da. Ovako, znači, naše ruke i ovako. Ne, ne, ovako, ti je, ti sad ovako. Ne, ne, ovako. Spojimo glave. O, niđa ratnici! Jej, ustali smo! Čekaj, idim, je li to to? Jes? No, još ne bismo profesionalizmu. Eh? Niđa ja nisi. Poza? Jo, ja tebe dižem. Ljudi, pa ovo gore nego malo pegi. On mene diže, e, ali ovo, gledaj, ovo to nuče su teške poze, nego on ne zna. Mrš. Kako se pite? Izbavi noge, čekaj da vidim. Radovani. Aha. A ovako? Tvoje ruke? Ne, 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 da, čekaj. Malo si te bačka. Ne, sad kad me rakne. Ne, imamo pogine. Slobodno. Sad čekaj. Izvinite zbog ovako. Ajde, ajde, ajde. Ma, god, si jake. Kad se otvori moje sestriški vrata, evo otvorila je na njega. Ljubavi, eto kako nakon da skrata. Ehe, Saro, pazi tu je telefon. Ajde, daj! A vidite koja je tvoja. A to je tvoj. Saro, to vidite! A ti možda se smiješ nogi i onda ja ti ajde. Saro, to vidite. Daj, sad ti to ne daš. Ide, oni se te kuti. I sad ti izbavi nogi! A Saro, na pameni! Saro, pameni se! Evo, vraćam ovo opet zašto su nam bili na kameri. Izvinite, ljudi. A ljudi, mi ne vraćaju preko snijega! Samo, tamo je. Kako je tako i to? Ajde, ja ću put dole. Pa nisam ti gore, ja ću put dole. Pokušaj dva. Pokušaj dva, ukoliko ne moj pokušaj, imam na pek. Imamo još jedan pokušaj koji će biti dole super. Ajde, diž noge. Ajde, balerina Mila. Ote, ti je. Ajde, ote. Ajde, ti niti podiga noge. Jesam, jesam, ti činiti se, uspeli smo ljudi. Ajde, ajmo vam te se pomeri, da bi brate. Da mi molim te da vidim samo koja je sljedeća poza. Ljudi, ovo je nemoguće. A meni je poza da je
Baci. Ljudi, gledajte, sad je tako da je odletla do zida. Evo, pogledajte ko sleće po posu, da li je ovo moguće, što sam da vidi. On će ovdje ovaj dola. On će ovdje ovaj dola. Čekaj da vidim. Nisam mi upio dovoljno. Evo, ja ću kad po... Jo, ja sam dole. Tak. Ja sam dole. Čekaj da vidim. Što ti sad nisam ovdje? Joj, joj. Jel, ja ću dodati još jednu koju se ja sjećam dobro sa YouTube. Jojde! Ajde! Evo je! Ovo je neka nova posla koju smo mi izmislili. Nismo izmislili ovo ima. Morat ćemo, evo nas za minut. Evo nas. Evo, imamo sljedeću pozu. Sljedeću pozu smo mi smo... Našli je, ono nismo mogli skidamo. Nešto nije moglo. Ja ovako sedim. Apa. Ona meni tu sada isto radi što i ja. Jej! Uspjeli smo! Jej! Ovo je bilo super po meni, ne znam da li je to bilo vama. Nadam se da se Aleksi vama video da pokoli kada ste vam lajkući, možda subscribe-ujte ga. On ipak, meni cool. Vidimo se. Ćao! Ćao!